ja da radim? Nemam dovoljno vremena. U stvari, čekajte, imam odličnu ideju. Smislio sam veoma koristan uređaj koji će mi pomoći da napravim najbolji crtež. Ja sam genije. Upravo sam izmislio najkorisniju stvar na ovom svetu. Lucy, pogledaj. Ti crtaš sa brown bojom, a pas je crno-beli. Tako sigurno nećeš pobediti. Jao, tačno. Moram hitno nešto da promenim. Dobro je što imam crni flomaster. Super, svaka mi čast. Sad ću moći da spojim svoj uređaj sa njenim flomasterom. Tada ću nacrtati najlepši crtež na svetu. Eto, ne radim ništa, a približavam se ka pobedi.